Dobro jutro i dobrodošla. E sad, kako je raditi u medijskoj kući za koju se već, od kako si tu na tom mestu, zna da će morati da se privatizuje? Će Srbija nastupiti da li u regionu, da li u svetu, u Evropi, gde god se nađemo. Ti počast, naravno, poginulima, ali je jako bitno. Farme na naslovnoj strani Zorana Lažov. Ovo je naslov, ministarka plasirala priču o Rekani. Tu smo bili gosti, to je bilo sjajno. Da, i onda vas je zvao da vi budete njegovi gosti na koncertu i sećam se da smo pričali na istom ovom mestu u našem studiju i vi ste rekli ne možemo da verujemo da ćemo izaći pred toliku količinu ljudi, ali nadamo se eto da ćemo u neko skorije vreme i mi na nekom stadionu napraviti koncert. I desilo vam se to Špargo. To Špargo jeste sa hrskom stadionom. I stalno slušamo muziku, stalno pevamo, nemam nikakvu iluziju da on treba da bude muzičar, ali... Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobar dan i bolje vas našla. I nekako mi se čini da vas vrlo, vrlo retko vidimo, pogotovo u medijima. Nikada nešto ne gostujete po emisijama, da nemate nešto da kažete, da nema nečeg novog, da nemate nešto da saopštite važno publici. Uglavnom se izražavate kroz uloge, kroz pozorište, kroz film. Nije bilo te histerije kao što je to nekada bilo. I jedno sa Majom stvarno može da se kaže da se ponovo to vraća, taj modeling na velika vrata. Kad sa novom ekipom vidjet ćete ko će biti vaši domaćini. Vidimo se ponovo u septembru. Doviđenje, prijetan dan.